Biserka Maračić iz Punta, volonterka u Udruzi NADA. Otkad je u udruzi, ona promovira naš rad i jako se trudi na otoku govoriti o nama. Zahvaljujući njoj i njenim glasovima i njenih mještana, Udruga NADA jedina je koja nije stacionirana u Puntu, a dobila je donaciju od Marine Punat. Zaista neizmjerno se trudi za rad naše udruge. Volontiranje mi je došlo spontano jer me Miranda zamolila ako ću učestvovati u prodaji ruža kada je ružičasta vrpca u Puntu. Ja sam se odazvala tome i tako je krenulo. Evo, pet godina već prodajem ruže ili narcise, uključim se u bilo koju akciju jer treba dati nešto i prodati ono što žene u udruzi NADA rade. Naša Biba se jako trudi da naše uratke koje radimo u radionici NADE plasira i dobiva donaciju za rad naše udruge i zato Biba velika, velika ti hvala. Ja sam jedna od najstarijih članica udruge NADA i u dob volontirala sam u bolnici i u to dobu sam upoznala gospođu Bibu. I nebada gospođa Biba je imala neki posebni zdravstvenih problema, je tako, i ona je meni zahvalna. A ja sam njoj još više zahvalna, će naša članica i sve što je napravila za nas, stvarno. Evo, Bog mi je dao priliku da nakon bolesti se više aktiviram i pomažem ljudima. Tako, kroz moje volontiranje imaju koristi svi. Žene se odazovu, malo se družimo, pričamo dok se to prodaje. I nekako srce je puno.